planiramo da u petak 20. kada je kada se odvija 10. jubilarna manifestacija Noći knjige u organizaciji Lagune, svojim korisnicima ponudimo budućim članovima biblioteke, ponudimo popust od 50% na godišnju članarinu. Drugim rečima, članarina na dečijim programima iznosila bi 150 dinara, na pozajmno za odrasle 200, dok bi porodična članarina bila 250 dinara. Ovoj akciji smo se pridruživali ranijih godina. Bitno je da istaknem da učlanjenje, znači uz popust, je moguće jedino ako donesete i račun iz knjižare kao dokaz da ste kupili neko izdanje. Biblioteke, inače, kao i knjižare koje nude tog dana isto veliki popust, na sve načine pokušavaju da afirmišu knjigu, čitanja, a mislim da je ovo akcija koja je dosta dala fine rezultate. Samo da pomenemo, račun treba da bude iz kog vremena, odnosno u kom vremenu treba kupiti knjigu da bi se ostvario popust? Na taj dan. Tačna akcija traja od 17 do 24 časa, ali s obzirom na radno vreme biblioteke, koje je do 19 sati, uvažit ćemo račun bilo kad u toku dana da je kupljena knjiga.